Ćao svima, dobrodošli u novi klip. U današnjem klipu, to jest u večerašnjem klipu u 6 sati, nećemo da testiramo onu raketu kao što sam rekao, nego malo ću za promenu da napravim jedan rafal. Pravim rafal sa 15 petardi po 8 puta što pucaju. Znači to će da bude u roku od 7-8 sekundi, 120 puta. E, sad ćemo da vidimo kako to izgleda. U sredini ovdje gde su fitili stavit ću malo benzina, da bi bio sigurno da će to da se zapali sigurno. Mada to nema potrebe stavlja. Evo se pomoći benzin. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Vidimo se u narednom klipu od sutra u 6 sati. Ćao!